U našoj zemlji postoji preko 200 domova zdravlja, više od 75 porodilišta i 400 ginekoloških ordinacija. Jedna od 8 žena oboli od raka dojke, a svakog dana 4 žene obole od raka grlića materice. Jedan pregled traje 30 minuta. Nađi vremena, pregledaj se danas, uživaj sa najbližima sutra. Donaciju medicinske opreme, ginekološkoj ordinaciji u vašem domu zdravlja i medijsku kampanju podržavaju Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Republike Srbije. I naravno, radio televizija Studija B, emisija Beograd zdrav grad, koja vas stalno opominje, odnosno ja vas stalno opominjem da nađete vremena za sebe i svoje zdravlje. To je uvek na prvom mestu i neka nam to bude imperativ i u sledećoj 2019. godini. Dobroveče. Večerašnju emisiju posvećujemo vratnoj kičmi, našem skeletu, ali i atlasu. A o tome će najbolje da nam priča, da nas posavetuje i da nas uputi kako i šta. Primarius dr. Dragan Vulović, fizijatar. Dobroveče i hvala što ste odvojili vreme za Beograd zdrav grad. Dobroveče. Meni je uvek veliko zadovoljstvo kada ste vi ovde na ovu temu. Iz prostog razloga što kada govorimo o vratnoj kičmi, kičmi uopšte, kičmenom stubu u našem skeletu, pogotovo u atlasu, o tome možemo da pročitamo puno u štampanim medijima, raznim časopisima, magazinima, gledamo neke silne reklame, slušamo neke kursiste koji sve znaju i sve nameštaju, a niko u stvari ko ima takvo stručno iskustvo da kaže da to uopšte nije naivna priča. I zato je fizijatar za takvu priču vašeg kalibra zapravo najbolji sagovornik. Hvala još jednom što ste odvojili vreme za Beograd zdrav grad, pošto ovu temu mnogi traže. Često pišu i mole da se priča o tome. Ali ja bih, pre nego što krenemo na vratnu kičmu i atlas, prvo da kažemo nešto o samom našem kičmenom stubu. Zašto je on tako bitan za naš život? Na prvo mesto, onda za zdravlje. Za zdravlje. On je osovina našeg organizma i osovina našeg zdravlja. Praktično, njegova funkcija se uspostava još od malog deteta. Malo dete kada raste, znači beba kada se rodi, ona znamo da ne hoda, ne kreće se i onda ide takozvani psihomotorni razvoj koji ima zadatak da uspostavi sve reflekse u organizmu na pravi način da bi dete moglo kasnije da hoda u stojećem položaju. Imamo faze tačno kako to se razvija. Znači, prvo se uspostavi kontrola vrata, glave i vrata, tako da malo dete sa mesec, odnosno 4 do 6 nedelja sa izvesnom tolerancijom još, može da i treba da uspostavi kontrolu vrata. Samo da, znači, drži svoju glavu. Jeste. A zašto novorođenčad uvek moramo da stavljamo ruku na potiljak? To se uvek govorilo, drži vrat, pogotovo kad se beba kupa, ono, kad se rodi i sve, da se vrat, pazi da ne pada vrat ili da ne ide napred? Pa upravo zbog ovog psihomotornog razvoja, on tek sa 4 do 6 nedelja se razvije do tog nivoa da dete samo može da kontroliše i da drži glavu. I to vidimo u jednom periodu dete kao da kljuca. Znači, glava nema još dobru kontrolu mišića, ali vremenom to dete treba da okreće glavu kako, gde želi i prema onome što je nadražuje, prema svetlasnim dražima, predmetima, zvuku, tako dalje, da prati ukućene. To je, znači, taj period od 4 do 6 nedelja, kod nekih i nešto duže, što se isto prihvata kao normalno. A zatim ide uspostavljanje kontrole trupa, to se vidi kroz sedenje, i imamo ruke prethodno koje se aktiviraju, dete uspostavlja kontakt sa rukama svojim, igra se, okreće glavu, prebacuje predmete, počinje stavlja prste, usta i slično. I na kraju, posle sedenja, sa otprilike 6 meseci, onda ide dalje vertikalizacija. Dete sa 8 meseci ustaje, drži se jednom rukom. Sa 10 do 12 meseci već treba da uspostavi kontrolu funkcije hodanja. Deca koje su bolji motorički tipovi, oni to ranije obave, a oni koji nisu, oni kasnije to učine i to je to usporeno prohodavanje. Obično to prema istoj situaciji koja je bila i kod roditelja. Znači, tu se genetika meša. I tu je genetika negde važna, zaslužna, odnosno važna, da. Posle, kroz naše sazrevanje, odrastanje, način života, stilove koje upražnjavamo, kičmeni stub može da ima velikog udela u našem zdravstvenom kartonu, odnosno zdravstvenom balansu. Jeste. Kičma je, znači, osnova držanja vertikalnog položaja. Ona
nosi ovaj glavu, gornje ekstremitete, grudni koš svojim položajem i oblikom zavisi od kičmenog stuba. Slabinski deo kičme je relativno sam, nema koštanih struktura na njemu, osim znači, samih pršinova, i tu su mišići, tako da svaki od tih segmenta je jako važan. Zatim imamo karlicu, koja svojom sakralnom kosti pripada kičmenom stubu, a ostatak daje jednu stabilnost i čvrstinu sa nogama, da. Tako da onda može da se hoda. Praktično čvorište hoda se nalazi u sredini. To je ta zona gde su ti glavni mišići na karlici sa zadnje strane koji učestvuju i u prenošenju težine tokom hodanja i u održavanju trupa, tako da su oni izuzetno važni. I zato je važna i naša fizička aktivnost tokom života. Nauka kaže čovek nije stvoren da leži i da sedi, on je najviše stvoren za pokret. Jest. To je zapravo za kretanje i za pokret. Samo kroz kretanje se uspostavlja dobra funkcija kičmenog stuba. To je znači, za decu važno bavljanje sportom, gde se ti refleksi uspostavljanja odnosa mišića, održavanje mišića, sam metabolizam, unutrašnja energija, sve se u stvari kroz sport dobija i uspostavlja se jedan funkcionalni zdrav, jedan zdrav organizam koji može da obavlja razne fizičke aktivnosti, pa najbolje su znači kod sportista. Samo je tu opterećenje često preveliko kada se neko bavi profesionalno nivou. Da, dobro, to je već da, jedan drugi segment bavljenja sportom. Telefon za vašu asistenciju je naravno 011-361-2111 i možete za koji trenutak i vi da se uključite i budete deo emisije Beograd zdrav grad. Kad govorimo o vratnoj kičmi, zašto je važno govoriti o atlasu, ali na način koji je prihvatljiv i za stručnu i za opštu javnost? Atlas je znači, prvi vratni pršin. On je praktično onaj koji nosi glavu i vrši njeno kretanje kroz prostor levo-desno, a između glave i atlasa postoji prisutan je pokret koji je baš klimanje glavom. To je taj deo. Sve ostalo što se dešava u pokretima glave je delo ostatka vratne kičme. Tako da je, znači, ovo što ja sad radim, jeste, to je atlas. To je to. Dobro. To je atlas. On da. Se tu angažuje. I ako je dobra funkcija vratne kičme i svih okolnih struktura, onda se čovjek osjeća zdravo i sposoban je da funkcioniše u mnogobrojnim aktivnostima koje zahteva od nas život. Leđni deo kičme je taj koji omogućava disanje i praktično uspostavlja glavu, kontakt glave sa ostatkom trupa, a na njemu naleže rameni pojas i ruke koje praktično izrastaju iz samog donjeg dela vrata. To je poznato u medicini i znači opet od funkcije vrata zavisi i to kako će da se naše ruke koriste, koliko uspešno i normalno iz svih ovih zdravih okolnosti proizlazi i one koji su nepovoljne. Znači, kad imamo te gobe, kad se razvijaju oštećenja pojedinih struktura, onda se javljaju i bolovi u vratu. Bolovi u vratu su veoma česti danas. Oni... Na koje simptome treba da obratimo pažnju kada je u pitanju vratna kičma i atlas? Pa glavni problem je bol. U početku to se javlja jedna nelagodnost, neprijatnost u tom segmentu. To je praktično jedan od manjih bolova. Zatim ide tupi bol koji ometa aktivnosti, ali može da se izdrži, da se toleriše, neprijatanje. Zatim ide baš bol koji probija, seče, u vidu žigova i takav bol dosta ometa aktivnosti i ne može ni da se okreće glava, vrat, ne mogu da se rade aktivnosti dužeg sedenja, posmatranja monitora ili tako neke aktivnosti koje su sedeće. I imamo najgore bolove koji su ukočenost, da ne može ni da se izvodi pokret, koji su jako ometajući i za svakodnevne aktivnosti, a boga mi, ne može ni da se spava, da se odmara. To su vrlo problematične situacije i one svakako, a i sve druge, zahtevaju da ih prekontroliše lekar, pre svega ortoped i fizijatar, a dosta učestvuju u tome i neurolozi, i neurohirurzi, oni su vrlo vezani za ove stvari. U nekim situacijama je bitno i da učestvuje i lekar orala, znači ušni lekar, koji može neke stvari... Da, sve je to sistem zapravo. To je da, jedan sistem i onda u vezi toga je bitno da se prekontroliše stanje. Oči? Oči,
Odnosno vid? Vid. Koliko može da strada? Veliki je broj raznih simptoma koji je vezan za pomerenu i oštećenu funkciju prvog vratnog bršljena. A ako nema dovoljno cirkulacije u tom zadnjem delu gde najviše se javljaju problemi, onda jedan od problema može da bude da se nedovoljno vidi, da ljudi primećuju stvari oko sebe, ali ne mogu da protumače šta je to. Nejasno vide, naprežu se, a vide. Praktično vid kako stari postoji. Ono kažu, imamo mrenu ispred očiju. Pa nešto kao mrena kao ispred očiju. Mrena je već dobro, to je već ono što da. Treba da vidi oči lekar, možda u pitanju noćno dno ili nešto vezano za optički živac. Ali stari ljudi to tako kažu, jeste, imaju mrenu. U stvari, oni imaju lošu cirkulaciju u zadnjem delu vrata i onda potilačni deo mozga koji vrši tumačenje onog što se vidi. Nema dovoljno krvi i on nema dovoljno snage da praktično do kraja protumači šta se gleda i to je naporno za pacijente. Da li problemi sa ravnotežom mogu da se jave zbog atlasa? Da, isto. Zadnji deo mozga i mali mozak, pogotovo mali mozak, on je zadužen za probleme ravnoteže. Tako da ukoliko on nema dovoljno krvi, onda vrlo često se javljaju iznenadne krize vrtoglavica u smislu pojave nestabilnosti pri hodu, osjećaj da organizam skreće ka jedne strane više ili da momentalno treba se prekine sa nogama, da se ne osjećaju noge, da je potreba da se sedne ili tako. Postoji i mogućnost da se osjeti vrtoglavica kroz osjećaj da se rotira okolina, okreće se stvari u sobi, ili sama osoba osjeća da ona sebe doživljava da se ljulju u krevetu ili ima nestabilnost, kao što je slučaj kod alkoholisanosti. Onda se javlja ta takozvana halucinacija pokreta. Da. To su opet simptomi neki koje ste naveli koji mogu biti simptomi i za neke druge, i za neka druga oboljenja. I zato je upravo važno ono što ste rekli pre nekoliko minuta, da ih pregleda nekoliko specijalista. Da takvog pacijenta pregleda nekoliko specijalista. Jeste, to je najpoželjnije, znači da obave prethodno ispitivanje. Se napravi diferencijalna dijagnoza. I orolog da isključuje sa svoje strane neke druge probleme koji mogu da izazovu ove stvari. Ali ako govorimo o ovim stvarima koje smo nabrali, znači treba misliti i na probleme atlasa. Uvek pomisliti i na atlasa. Ima tu još mnogo drugih problema tipa dekoncentracije, opet zbog nedovoljne prokrvljenosti glave, zaboravnosti, onda smušenosti, zatim imamo zamaranje tokom rada, osjećaj gubitka snage u rukama, u nogama, nemogućnost kretanja. Znači i zamaranje nog, što je također može da bude posledica i ovog izmeštenog atlasa, odnosno poremećene pozicije atlasa. Rekli smo da se kičmeni stub, naravno, kičmeni stub se zapravo razvija već u stomaku majke, utrobi majke, odnosno od samog začeća, ali od najmlađeg uzrasta je vrlo važno obratiti pažnju upravo na tu motoriku dece i na to kako se drže glava, ramena, vrat, leđa, kako ta navika, odnosno nešto je uslovno, a nešto je stečeno tokom života, kako to sve može da ide ono što se kaže u lekari knjiški kako treba. Da. Pa kad onda dođete do odraslog doba, imate takve probleme i javimo se fizijatru, šta je ono što vi prvo uradite? Svakako da je potrebno i neophodno da se popriča sa pacijentom da bi se bolje razumeli njegove tegobe i tu je poželjno da pacijent malo detaljnije obrazloži svoje tegobe, znači ne naširoko koje doba dana isto bitno i tako dalje. Znači sve što može u vezi toga da se kaže je poželjno, iza toga ide dijagnostički postupak gde se konstatuje kakva je pokretljivost segmenta, da li zadovoljava, da li ima nekih ograničenja, da li se bol javlja pri tim ispitivanjima pokreta, onda se proverava stanje mišića, stanje refleksa, stanje ruku, koje je takođe vezano za stanje vrata. Sam atlas koji se nalazi na vrhu glave i na vrhu kičme, a u kontaktu s glavom, učestvuje u okretanju glave. On je znači nosač glave koji rotira glavu, odnosno na njemu se glava rotira, tako da ako tu nije ispravno stanje, onda se nalazi ograničena pokretljivost i bolna pokretljivost pri rotacijama pre svega i pri
tim pokretima klimanja, znači savijanja, pogotovo opružanja. I kada se glava opruži ili, da kažemo, zabacuju nazad, onda mogu da se provociraju više neki od ovih simptoma koji su vezani za cirkulaciju. Imamo Miru iz Sremčice na vezi. Miro, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje, slušamo, izvolite. Poštovanje vama i vašem doktoru. Htjela bih da postavim doktoru jedno pitanje. Mi smo pre dve godine ili prošle godine, kad je vaš doktor tu gostovao kod vas na Studio B, postavili pitanje za prijem za hospitalizaciju u Sokobeljskoj. Verovatno se doktor seća Tijane Milošević sa prelom butne kosti, rečeno je da će uskoro da bude prijem, međutim 3 godine i 4 meseca još nije pozvana za prijem za lečenje u Sokobeljskoj. Pa me interesuje odgovor na ovo moje postavljeno pitanje. Prelom butne kosti u pitanju, jel? Da. I to je reumatoid artritis. Aha, hvala što ste se javili. Sve najbolje vam želim, doktore. Nema šanse da se sećam, toliko pacijenata prolazi, ali smatram da malo i pacijenti nisu reagovali uspud da se zainteresuju za ponovni prijem. Mogući su propusti te prirode, osim ako pacijentka nije više puta bila već smeštana u našu ustanovu zbog iste stvari, onda zaista nema uvek potrebe da se to ponovo čini, nego savjet je da ponovo dođu na kontrolu i da se na taj način proveri kako je sada. Da li je uopšte ona da za hospitalizaciju? Možda ima potrebe, zaista ne mogu da kažem zašto u ovom periodu nije primjena. E, vidite, dobro je Mira sa ovim pitanjem vezano za reumatoidni artritis i uopšte oboljenja koštanog sistema koja nam se svima dešavaju u nekim godinama. Koliko mogu da utiču da se dobiju simptomi koji su vezani za atlas? Odnosno, koliko mogu da utiču upravo na to da atlas nema tu funkciju kakvu mu je prirodom data? Degenerativno oboljenje... Evo samo, izvinjam se, zapeta, odgovorit ćemo, imamo gledateljku pa da ne čekam. Dobro. Vukana, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, slušamo, izvolite. Htela sam da pitam doktora, imam jedno par godina gde mi se povremeno zavrti u glavu i okreću mi se sve stvari u kući, okreću se i tako mi bude loše i onda brzo legnem i gledam u jednu tačku i tako mi se to smiri. To već duže vremena traje, imam 70 godina. Išao sam kod neurologa, rekli su mi to da je to benigni vertigo neki i tako, ali jako se loše osjećam. Interesuje vas da li je to možda simptom koji može da ukaže na poremećaj funkcije atlasa, tako? Pa ne znam šta je, išao sam u Sokobanjsku gde su mi rekli kao da je centar za ravnotežu, neki sirkoni su ispali iz ležišta i da je to i to u pitanju. A išao sam u urgentnom centru kod neurologa, rekli su isto taj vertigo neki, davali su mi neke lekove za cirkulaciju, zašta, ali ništa to ne pomaže, znači dalje to povremeno imam to osjećaj kad legnem ili pođem negde i odjedno počne da mi se okreće i stvari oko glave i sve. To je zapričali oko ravnoteže, da. Simptom, da. Hvala vam najlepše što ste se javili. Sve najbolje, doktore? Prvo da kažem, vertigo znači vrtoglavica. Da. Znači, gospođa ima vrtoglavicu. Vrtoglavica sa ovakvim načinom javljanja obično se javlja u poznijim godinama života. Znači, kada uznapreduju i ove degenerativne promjene o kojima sam htjela da pitam. Znači, te degenerativne promjene na vratnom segmentu, odnosno vratnom delu kičme, one se gomilaju sa vremenom, pogotovo kod onih koji su skloni tome. Tako da, može da se ograniči pokretljivost, a sa time da se smanji i protok cirkulacije glave. I to je najčešće razlog za ovakve krize. Znači, gospođa ima u vidu kriza te vrtoglavice, znači ona nema neprekidno, nego ima u naletima u jednom trenutku iznenada, to je najgore za nju. Javljaju se te vrtoglavice i onda kod takvih slučajeva ima ih u praksi. Kod takvih slučajeva je
bilo poboljšanja ovakvog stanja, jer se nameštanjem atlasa utiče i na popravljanje cirkulacije. Zbog nagomilanih degenerativnih promjena manje su mogućnosti da se postigne bolja pokretljivost sa nameštanjem atlasa, što je redovna pojava kod mlađih. Znači, može da se pomogne, metoda nije sve moguća. Da, i naravno zavisi od godina, upravo to je stanja, celokupnog stanja organizma. Ja se izvinjavam, Vladane, Snežana, Bela crkva, dobroveče. Dobroveče. Slušamo, izvolite, poštovanje. Pozdrav za vas i za doktora. Hvala. Hvala. I htela bi jedno pitanje. Slušamo, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav za vas i za doktora. Čuli smo to, izvolite, pitajte. Jedno pitanje. Ima moja mama problem, otišli su je pršljenovi svi i srž. Slušamo, Snežana. Je Snežana na vezi još? Režija? Izvolite, Snežana, slušam. Ima problem sa pršljenovi su i otišli svi i srž. I u predilu kičme spuštaju se bol prema stomaku sve. Da li je moguće da je stomak boli zbog kičme? Odgovor je da. Znači, ne znamo šta su, kako su uništeni pršljene. Ako su godine, verovatno se radi o osteoporozi i da su praktično nastali prelomi pršljenova, odnosno tela pršljenova koja su oslabljena zbog osteoporoze i u donjem delu lečenja kičme su praktično neki centri koji mogu da utiču i na probleme u samom stomaku. Tako da moguće je da praktično pritiskom na neke strukture u donjem delu leđne kičme može da se pojavi razna simptomatologija u trbuhu, znači i bolovi. Hvala Sneža što ste se javili. Pozdrav Beloj crkvi. Kad smo kod atlasa, ono što me zanima, kad su stariji ljudi u pitanju, onda upravo ima i tih pridruženih oboljenja, tih degenerativnih promjena koje same godine i naš način života nosi. Naravno, i to je nešto što je prirodno i nešto se tu i ne može mnogo ni uticati. Međutim, kad su mlađi ljudi u pitanju, koliko je važno da su svesni upravo toga koliko je atlas bitan i za njihovo zdravlje i za njihovu pokretljivost? Pa jako je važno za one koji praktično dugo imaju smetnje tipa glavobolje, vrtoglavice, migrenozne glavobolje, probleme lupanja srca, oteženog udisaja, probleme sa želucem i druge probleme varenja. Ako imaju povredu glave bilo kada, pa i desetinu godinu pre toga, 15 ili to, da urade test i eventualno nameštanje atlasa u periodu oko 35 do 40 godina kada je to izvanredno moguće i vrlo je efikasno. Radi se i kod mlađih osoba, znači praktično deca do 4 godine, ja mislim da oni imaju nezreo mozak i da ne treba mnogo njih dirati u ovom smislu ovakvog tretmana, mada i kod njih je to moguće i kod dece se to jako lako namešta. Tu se ne zahtjeva ni veliki napor, niti fizička sila. Praktično ova metoda može da se primeni. Samo stručnost, naravno iskustvo, što je jako važno. Vrlo je važno, na tome potenciram, da se u ovakvim stvarima, kao i u mnogim drugim, struka je jako važna. Znači, stručnost osobe koja radi, to mora da bude lekar, to je prosto... Vrlo je važna procena da, znate, mnogi ljudi se usuđuju da rade. Znači, postoji mogućnost i doktora da ne uradi sasvim, ali sigurno je šansa onih drugih koji nisu lekari da veću grešku učine. Sama tehnika je moguće da se izvede, ali ima niz stanja gde nije baš preporučljivo bilo kako raditi, nego da se pristupi na jedan vrlo pozitivan lekarski, medicinski način. Način, tako. Zato je znanje i iskustvo jako bitno. Branka je na vezi. Branka, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, slušamo, izvolite. Dobroveče, hvala vam. Ja kažem, ko ide kod fizijatra, on je raspad sistema. Šta ste rekli? Raspad sistema. A, kad god idete kod fizijatra, raspad sistema. Pa jesmo toliko zakrčali. I celo naše društvo. Htjela bih da pitam ovako za te bolove, sad ne mogu ja stručno da kažem kao on, ali šta misli, da li laser, akupunktura ili masaža? Moj sin ima oslabljenu hrskavicu u kolenu.
Dobro. Išao je na akupunkturu i kaže osjeća sad kao da mu je novo koleno. Dobro. Da li bi doktor mogao nešto da nam kaže, pošto svi bežimo na akupunkturu ili tako. Taj laser, šta je to? Hvala vam puno. Hvala vama, Branka, što ste se javili. Pa, ja, ako se uopšteno pita ako je pitanje, koliko to pomaže u tim fizijatrijskim terapijama, da. Da, ako je pitanje jedno ili drugo, ja kažem oboje. To je najbolja kombinacija ako se pravilno plasira. Što se tiče lasera... E, to je ono što je suština, zapravo što ste sada rekli. Ako se pravilno plasira. Ako se pravilno plasira, da. Što se tiče lasera, to je jedna vrsta svetlosne terapije. To je vrlo moćna svetlosna terapija i ima ih različitih nivoa. Ako bi poredio sa nekim pojavom u životu, recimo primjena obične svetlosti je... može se preslika nekakvom običnom šetnjom golom ili ljudi i njihovom snagom. Ako bi govorili o bioptronoj lampi, tu već postoji uređenost. To bi već bio jedan, što se tiče grupe ljudi, jedan start na maratonu. Tu ima puno ljudi i oni su uređeni. A što se tiče lasera, laser bi podsjećao na jednu vojsku koja korak gazi i ima snagu. I sam bi znate kakav je osjećaj kad bilo koje od ova tri slučaja posmatrate. Znači, sve tri svetlosti koje sam naveo, ima ih još, one mogu da izazovu dobar efekat, a laser je spada u jednu vrlo uređenu, snažnu svetlost koja ima svoj efekat. I koja se često koristi u terapijske svrhe, u raznim specijalnostima. Vrlo je popularna sada među mojim kolegama, pogotovo kod mlađih kolega, zato što je dobra edukacija. Znači, profesori koji uče nove kolege, oni to rade izvanredno, tako da je i slobodnija primjena u svakodnevnoj praksi. Milan iz Apatina na vezi. Milane, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, slušamo, izvolite. Veliki pozdrav za vas i za doktora Vulovića. Također. Interesuje me glavobolje u potiljku koja se šira u slepoočnicu i pulsirajuće su. Da li mogu biti zbog atlasa? Hvala što ste se javili. Čuli ste, čuli jeste? Da, ovo što se priča, to je način kako je prisutna i kako se javlja migrenozna glavobolja. Ako je u jednoj polovini glave, onda je to prava migrenozna glavobolja. I migrenozna glavobolja najčešće kreću iz potiljačnog dela gde se uspostavi nekakvi problem cirkulacije, onda taj bol praktično zahvata celu polovinu glave i završa negde u nivou slepoočnice ili u predelu oka, očne duplje. One mogu da traju dan, dva, tri i da vrlo onesposobljavaju ljude da funkcionišu i često pomažu pri uzimanju tableta da se smanji tegoba, da se podnošljivije funkcioniše, a nameštanje atlasa je do sada pokazalo veoma dobre rezultate kod velikog broja oni koji su imali 20 i 30 godina glavobolje. Znači, samo da ne bude to nameštanje u 65-70 godina, ali ima i tada smisla. Snežana, tako? Da, da, da. Snežana, Zemun Polje, dobroveče, Snežana, poštovanje, slušamo, izvolite. Dobroveče, samo želim da pozdravim doktora, on je moj doktor 17 godina, posle povrede vratne kičme na radnom mestu. Mnogo mu hvala, mnogo mi je pomogao, samo toliko. Sve što je rekao i što je dao terapiju, vrhunsko je. I on mi je spasao život. E, to je ta suština o kojoj ja pričam. Pravilno primeniti. Pozdravljam ovim putem doktorku Vesnu Vulović, kod koje me je on poslao i ona mi je mnogo pomogla. Mnogo, mnogo hvala. Hvala vama što ste se javili. Sve najbolje vam želimo. Kad smo kod nameštanja atlasa, jer se atlas namešta tokom jednog tretmana ili je potrebno ponoviti više puta? Naravno, to sve zavisi od indikacija zbog kojih se dođe, ali ova suština sama... Metodu koju ja primenjujem sam specijalizovao u inostranstvu. Znači, i to nije baš mali novac kojim se učestvuje. Ta metoda je mašinskog tipa i onda praktično tehnički se izvodi po određenom postupku i to je tako licencirano. Ima taj protokol protokola, naravno. Ona ima... trajanje oko nekoliko minuta, 3 do 5 minuta i zaista dešava se da odmah budu neposredni za tretmana značajni rezultati.
postoji kontrolni tretman koji se sprovodi posle mesec dana i tada se proverava da li je bilo nekih problema u protoku, u proteklom vremenu i iza toga se pristupa nekakvom dopunskom davanju podrške za taj segment masaže. Ukoliko je potrebno. Ukoliko je potrebno i eventualno postoji pacijenti koji ne razumeju taj postupak iza, pa nose teret ili su izloženi jakom stresu. Znači, mora se pridržavati mora i posle toga određenog neki načina života. Jeste, pravilo je da se ne uzima jedan period teret veći od 5 kg i to je najveći očaj koji osetim kod majki koji imaju svoju malu decu i onda moraju da nose. Ja ih onda učim da probaju da ih nose na kuku praktično, da ih drže na svom kuku, strane, jer onda da, se praktično da rastereti kičma i vrši se samo pridržavanje deteta, tako da je to neki način da se izbjegne nekakav recidiv ili neki problem naknadni koji je moguć. Znači, ljudi nose teret, par mojih pacijenata nije to uopšte uzelo u obzir, tako da su vrlo brzo mogli da imaju neke probleme opet i takva situacija opet može da se tretira i da se pomogne. Znači, onaj koji namešta atlas, a ima neki tegoba koje podsjećaju na ranije situacije, mogu slobodno dođu da se izvrši kontrola. Kontrola. Ako sam dobro razumela, Danilo iz Zemuna je na vezi? Jeste. Danilo, dobroveče, izvolite, slušamo. Dobroveče, dobroveče. Poštovanje, slušamo, izvolite. Hteo sam da vas pozdravim puno i hteo sam pitam uvaženog Hvala. Profesora. Kod mene je registrovana G824 dijagnoza, znači to je pareza desne noge i desne ruke. E sada imao sam emboliju pluća i išao sam po terapiju farina, pa me zanima da li to ima neke veze s atlasom, da li postoji, mislim, što i kod neurologa, imam zakazane preglede. Išao sam kod fizijatra, međutim nema još uvijek nekih pravih rezultata. Pa me zanima, znači ima 44 godine, pa me zanima moj vid daljeg oporavka. Hvala. Hvala Danilo što ste se javili. Svu sreću vam želim i sve najbolje. Dobro zdravlje na prvom mestu. Doktore, izvolite. Vaša šifra govori da je malo širi problem, znači da je jedna i druga strana zahvaćena. Verovatno vi imate problema veće sa tom stranom koju napominjete. Vaše stanje zahteva praćenje od neurologa, ako ste imali operaciju neurohirurga, a i od fizijatra. Znači, ono što bi moglo da se da neki zaključak o vašem ukupnom stanju i oporavku ili pogoršanju, to je ono što treba ova tri lekara da praktično donesu sud i daju zaključak. Eto, dešavaju se recimo takve situacije kada ima nekoliko vrsta oboljenja, pa onda i ta pridružena oboljenja, pa onda i što vi kažete šifre koje govore da je negde ta motorika kompletna diskvalifikovana u našem životnom bilansu, odnosno zdravstvenom kartonu. Koliko to sve može da poremeti i funkciju kičmenog stuba, ali i da poremeti funkciju atlasa? Pa, kod prethodnog pacijenta se radi o neurološkom problemu. Znači, njegov nervni sistem je već oštećen. Kod takvih situacija atlas može da doprinese poboljšanje cirkulacije lokalno i da se neki simptomi poprave, ali ono što je neurološki već oštećeno, tu to se ne može popraviti. Ne može da se poznato je da nervni sistem praktično ne regeneriše. Ima nekih iskustava druge vrste, ali zvanični stav je da se nervni sistem ne regeneriše. Reže, imamo li nekoga na vezi? Ništa, onda ćemo pre nego možemo kasnije uključiti gledaoca. Ja bih samo zamolila da mi sada u narednim minutima pogledamo i poslušamo priču koja je vezana za borbu protiv duvanskog dima, o našem odnosu prema sopstvenom zdravlju kada je u pitanju pušenje i zašto je pušenje jedan od glavnih faktora rizika i naravno za kancer pluća na prvom mestu. Osobe koje puše od najranije mladosti imaju od 20 do 30 puta veći rizik za karcinom pluća od nepušača. Da li se rizik obolevanja od karcinoma pluća vremenom smanjuje od trenutka prestanka pušenja? Definitivno se smanjuje. Mislim, taj rizik, pošto će uvek postojati, ali kaže se da za recimo 10 do 20 godina taj rizik se smanjuje. Ali ja samo da vas podsjetim da je i u Srbiji i u Hrvatskoj nedavno su umrli ljudi koji su oboleli od raka
pluća i za koje se zna da su bili strasni pušači. Mislim, nemojmo se zavaravati da se to dešava samo nekom drugom. To je apsolutno jedna izuzetno teška posljedica upotrebe duvana. U Srbiji oko 16.000 osoba godišnje umire upravo zbog upotrebe duvana od raznih bolesti. Vi znate da mi imamo jedno prelazno rešenje koje nam dozvoljava praktično jedan deo da se puši na javnim mestima, to se odnosi na ugostiteljske objekte, gde na ostalim javnim mestima je pušenje zabranjeno, ne ulazeći u to koliko se kontroliše, neko je zadovoljan s tim, neko nije, ja znam za slučajeve kad se naplate kazne, negde ne, da li nam je inspekcijska služba dovoljno jaka, kadrovski, finansijski da to isprovodi, u to neću ni da ulazim, ali sa druge strane ta neka, u tom sklopu pridruživanja Evropskoj uniji, mi ćemo u jednom momentu doći u situaciju da to moramo završiti. Za sad je to 2021. Da li će se to desiti ili neće, ali praktično to delom zavisi od nas. Mi pozivamo sve mlade koji žele da nam se priključe i prepoznaju važnost programa Mission Oxygen da nam se jave, da stupe sa nama u kontakt, da sa nama pokrenu razgovor o tome koje su sve aktivnosti koje mogu da im pomognu da se da izraze svoje talente. To ne moraju da budu nužno talenti za produkciju video sadržaja. Naravno da je sport na listi onih aktivnosti koje prepoznajemo kao važne. I sam platforma je otvorena za sve nove predloge. Naši negde sagovornici i saborci u ovoj borbi protiv pušenja su svi oni koji kažu dosta je bilo, želimo život bez duvanskog dima i želimo takav život za našu decu. Radionice su usmerene da se u stvari oživi neka vrsta dramske sekcije koja u današnje vreme naravno da nije više toliko popularna kao što je bila, ali u nekom novom ruhu. Da se u stvari ponudi kreativna radionica koja će u saradnji sa 10 škola da bude uvrštena i kao izborni predmet, da se ponudi deci jedna vrsta edukacije, odnosno da nauče kako da produciraju sadržaj i video i foto sadržaj i na taj način se angažuju i ne dođu do ideje da počnu da puše. Emisija Beograd zdrav grad večeras posvećena vratnoj kičmi i atlasu. Vaši moji gost, primarijus dr. Dragan Vulović, fizijatar. Milica je na vezi. Milice, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, slušamo, izvolite. Izvolite, slušamo vas. Milice? Slušamo. Ja bih htela samo da... Dobroveče, pozdravljam vas i vaše gosta. Hvala. Slušao sam od početka vašu emisiju i vašeg profesora i uvek pratim vaše emisije. Hvala. Pošto imam dosta problema sa vratnim delom kičme koji se najviše odnosi na ruka. Imam i reumatski artritis. Moja lekarka koja se nalazi i fizijatar na Novom Beogradu trenutno polomila ruku tako da ja već 6 meseci ne mogu da dođem na rekod nekog fizijatra. Moje pitanje je samo da li mogu ja da dođem na jedan pregled kod profesora Vulovića? Možete, zašto da ne? Naravno da možete, da. Obratit ćete se našoj režiji pa će vam oni reći gde možete da odete na pregled kod profesora Vulovića. Ono što sam vam pričala od početka, to je da je za sve u životu vrlo važno imati i znanje i iskustvo. Najisplativije ulaganje u životu je ulaganje u decu. To verujte i mislim da ćete se svi, verovatno koji nas gledate večera, složiti sa mnom. Zašto? Zato što kad ulažete u njihovo znanje i obrazovanje, u njihov život, onda se rađaju kvalitetni ljudi, naravno i samim tim i mi kao društvo napredujemo u svakom pogledu. I ta suština priče o tome kako se primenjuje znanje i iskustvo, evo u ovoj oblasti o kojoj večeras pričamo, je takođe važna da se deci nametne kao jedna vrsta onoga o čemu treba razmišljati, odnosno jedan deo puta o kome treba razmišljati kada biraju svoju profesionalnu orijentaciju. Profesionalna orijentacija je jedan od važnih segmenata današnjeg bivstvovanja i u osnovnim i u srednjim školama, a pogotovo na tom prelazu iz srednje škole ka akademskom obrazovanju. Često možete da čujete da su deca bila na nekom predavanju koje se tiče profesionalne orijentacije. A da li mi zapravo u nekim godinama i tako dok smo mladi zaista možemo da znamo šta hoćemo od sebe, od svog života i ko na koji način može da nam pomogne? E, to će nam u narednim minutima reći vaša i moja gošća, Eleonora Vlahović, diplomirani psiholog. Dobroveče i dobrodošla.
Zaista je profesionalna orijentacija poslednjih godina postala jedna važna tema, jedan važan segment i u srednjim i osnovnim školama. Ima dosta predavanja na tu temu i dosta deca sada o tome i razgovaraju i među sobom i sa roditeljima i sa profesorima i sa stručnjacima, naravno, vašeg kalibra. Da li mi uopšte u tim godinama kada smo baš mladi možemo da imamo neku svest o tome šta bi za nas bila neka naša profesionalna orijentacija u životu? Evo recimo postanemo neki drugi primarius Vulović. Pa da kažem nešto, svakako da neka deca imaju jasniju viziju, neka deca nemaju, ali u svakom slučaju moraju donositi. Od čega to zavisi? Pa to je jedan vid sazrevanja. Profesionalno sazrevanje ide svojim tempom i evo ja recimo sam mama blizanaca, pa jedan sin čini mi se da je više profesionalno orijentisan, a drugi je još uvek u gimnaziji neopredeljen, znači oba su srednjoškolci i ne mislim da je nešto dobro ili loše. Znači svako ide nekim svojim tempom u tom profesionalnom sazrevanju, međutim jeste možda prerano kada sa 14 godina treba da donosite odluku o izboru srednje škole, ali tako je. Iako je važno ne napraviti veliku grešku. Međutim, i kada se napravi neki propust i to može da se ispravi, najvažnije je zapravo da postoji neka ozbiljnost vezana za pravljanje tih odluka, da se ne prepušta, da se ne prepušta onako spontano, pa dobro, gde drugari idu, koja je škola najbliža, ili da se prepuštaju nekim poluinformacijama. Tako da u tom smislu je jako važno da budu dobro informisani. Tako da ta predavanja koje ste vi rekli, to je vid profesionalnog informisanja. Naprimjer, da znaju koje škole postoje, koji fakulteti ali postoje. Ali da, da vam kažem, poslednjih godina su i počeli škole da se reklamiraju u onom smislu i po školama, dobijaju se flajeri, reklamiraju se sajtovi i srednjih škola i naravno fakulteta, da bi se znalo šta, kako, na koji način, koji smerovi, šta vas... To je informisanje. Da, da. Međutim, profesionalna orijentacija je jedan drugi postupak. On je orijentisan na pružanje pomoći osobi da malo bolje spozna neke svoje jake strane, neke svoje interesovanja, neke svoje potrebe i praktično prava odluka nastaje u spoju upravo tog onog spoznaje mene same i onoga što se nudi i nekog pogleda unapred. Nekada susrećem mlade ljude kojima je jako važno da imaju posao koji je dobro plaćen. Nekima je važno da rade ono što vole. Nekima je važno da rade posao u kome nema puno stresa. Znači, postoji strašno puno različitih potreba. Ima li takvog posla gde nema puno stresa? Pa ima, ima. Naprimer, ima li, postoje li takvog? Naprimer, ljudi koji rade u laboratorijama, koji rade višegodišnje projekte, imaju vrlo definisane korake, znači nema nekih izmena u toku dana, kao što recimo jedan novinar ili tako neki radnik ima. Znači, postoje poslovi koji su individualni, koji su timski, postoje poslovi koji su na terenu, postoje koji su kancelarijski, znači strašno puno različitih poslova i jako je bitno da imamo jasnu svest zapravo šta mi želimo. Tu je negde prvi problem da osoba nije dovoljno realna ili pak nije iz nekih razloga svesna šta zapravo želi. I onda se dešava da želi ono što je starija sestra studirala ili tako neke druge greške. I onda se tu nađete vi kao psiholog koji se bavi tom profesionalnom orijentacijom, odnosno bavi se načinom na koji da se pomogne, na kojim se može pomoći, kojim se može pomoći takvim osobama. Šta je ono što prvo vi kod njih, od njih izvlačite, ono prvo u što ulazite? Pa da vam kažem, to je standardni postupak koji ima testiranje, zatim ima davanje povratne informacije o testiranju, zatim savjetovanje i informisanje. To je jedan lep paketić koji uglavnom svima prija i tom srednjoškolcu ili maturantu, a prija i roditeljima. Znate zašto im prija? Prija im zato što... Zanima zašto roditeljima prija, pa zato što je posljednje vreme često se govori o tome da deca biraju ono što roditelji žele, ne što oni žele. Nije baš tako. To sam nije baš tako. Ja 30 godina radim profesionalnu orijentaciju i moram odgovorno da kažem da je u prošlosti su roditelji bili mnogo više skloni da nameću
sreću. Zato što je bio jedan stabilniji sistem, recimo pre 30 godina, pa je roditelj bio spreman da kaže, sine, uči ovo, pa ćeš tu raditi, ja ću ti pomoći i tako dalje. Sada su roditelji iskusili da ne treba da daju takve izjave, jer više ništa, ni oni sami nisu sigurni. A inače ništa u životu biti. Nije 100% sigurno. Sada mnogo češće roditelji kažu, neka samostalno bira, ja ću da ga podržim. Naravno, ne bi volao da uči nešto što ne voli ili nešto što neće moći da se zaposli, ali u svakom slučaju samostalna odluka mog deteta je za mene najvažnija. Znači, roditelji su mnogo se promenili umeđu vremenu. Ali hoću da kažem da je taj toko, to je otprilike između dva i po sata programa, da tako kažem, u kome se mnogi iznenade šta sve može jedna nepoznata osoba, kao što sam recimo ja, prvi put susrećem tu porodicu, može da otkrije i koje su to karakteristike, tako da roditelji mahom budu zadovoljni, jer ja poentiram one tačke koje su bitne za samostalno donošenje odluke. Znači, ja ništa ne odlučujem, naravno, ja samo dajem neke informacije i posebno se fokusiram na ono što bi rekli što su slabe tačke, na čemu treba raditi, šta unaprediti i onda obično, pošto imam veliko iskustvo, posjedujem jako puno informacija, tako da evo mogu da podelim sa vama jedan događaj. Došli su roditelji sa devojčicom koja je osmi razred i dok je devojčica bila u toaletu, oni su mi krišom rekli, molim vas, nešto uradite sa njom, ona je umislila da postane forenzičar. To je zbog onih serija koje gleda. Da. I ja sam rekla u redu. Da, kad gledaju. Ali oni su pošli od toga da je ta ideja potpuno nerealna. Međutim, naravno... A zašto bi bila nerealna? Prvo, forenzičari postoje, upravo, oni rade. I onda smo mi uradili ceo postupak, što ja sam uradila, i kad sam davala povratnu informaciju, ja sam zapravo došla do toga da sam devojčici objasnila da biti forenzičar je jedna specijalizacija koja ne podrazumeva neko bazično obrazovanje. Znači, to može biti hemičar, to može biti biolog, to može biti psiholog, može biti pravnik, može završiti policijsku akademiju. Znači, različite stvari mogu biti u pitanju, a okupljaju se na jednom istom zadatku i da smo onda pokušali da utvrdimo u kom pravcu bi ona išla. I onda smo identifikovali da bi to bila pravna škola, pravno-poslovna škola, koja bi tu devojčicu usmerila u tom pravcu, jer je nju interesuo taj aspekt forenzike, a ne recimo aspekt koji radi jedan hemičar. I kada smo celu tu priču postavili na noge, roditeljima više nije tako delovala ta priča zastrašujuće. Da li će ona doći do toga, to će vreme pokazati, ali u svakom slučaju nije više bilo panike u kući. I što ste zaključili sa dugogodišnjeg iskustva poslednjih godina? Da li mladi više biraju profesije koje vole ili zbog novca? Mislim da raste realističan odnos prema poslu. Pre smo se susretali sa mladima koji nešto vole, žele, pa nema veze sada ako nema posla, ali volim to i tako. Ali sad je realnost, valjda i oko nas se tako živi, prosto mladi hoće da rade i posao. Može se opstane, da. Mladi hoće da posao koji im donosi standard života, mislim da je to sasvim u redu. I onda tražimo u stvari negde nešto, kako da kaže, spoj između onoga što osobi odgovara, što se traži, gde će biti uspešna i najčešće se to može pronaći. Samo je potreban trud i na neki način mnogi ulaze u izbor, a da nisu dovoljno se pozabaviti. Recimo, ja pitam jednog maturanta koji na 3 meseca pred izbor, da li si prošao kroz sve sajtove, sve fakultete, si pogledao koji su obavezni, koji su izborni predmeti, kako izgleda master, kako je zvanje dobiješ i tako dalje, pa kaže ne. Znači, tako se ne donosi dobra odluka. Znači, morate biti dobro informisani i morate biti u dobrom kontaktu sa samim sobom. E sad ja da nastavim priču sa doktorom Vulovićem. Evo, sad mi je Eleonora dala neki mali šlagvort za recimo jedno pitanje. Da li vam se dešavalo u praksi, doktore, da vam dođe pacijent iz nekog razloga koji uopšte nije atlas, nego dođe eto iz nekog razloga, koji je razlog za posetu fizijatru, a da vi onda razgovarajući s njim, videći sve medicinske izveštaje i radeći određene testove i analize, utvrdite da je zapravo u pitanju atlas? Da. Je tu poremeći funkcije atlasa? Da, to je sad već veliko iskustvo u nameštanju atlasa i
daleko lakše idem sada ka tome da li nešto može da bude atlas kao problem ili je nešto drugo. Ja ne propuštam priliku da uputim pacijente i kod drugih lekara da se proveri stanje i da se što više evaluira, sem kod onih koji dođu jednom, dva puta i ne znam ni da li ću ih videti. To su ljudi koji rade u inostranstvu, ne mogu jednostavno tehnički da dođu. To se prepoznaje po simptomatologiji. Znači, ja nisam pomenuo baš možda jedan niz simptoma koji su isto važni kod pacijenata da oni primete da to imaju. Naprimjer, vegetativne smetnje kao lupanje srca, problemi sa želucom, iznenadni strahovi, znači crvenila, lica, tela, ljudi buknu, onda preznojavanja. To su sve simptomi koji mogu da budu vezani za atlas i to je jako važno da oni koji to imaju pokušaju na neki način da pomognu sebi. Doktore, da li postoje ljudi, odnosno, ajmo da kažemo, oboljenja ili grupe oboljenja koje su potpuno kontraindikovane za nameštanje atlasa, iako je atlas možda, recimo, bazičan problem? Da. Svakako ne treba ići pošto poto da se namešta ljudima atlas. Znači, kad neko ima izražene bolove u vratu, jake, aktuelno, što više može da ukaže na jednu diskus herniju, u tom slučaju nije baš preporučivo da se namešta atlas, nego se pacijent upućuje na drugo razrešavanje i utvrđivanje od neurohirurga ili neurologa da se izvrši dijagnostika, tek iza toga može da se pristupi nameštanju atlasa. Ima slučajeva koji su bili takvi, ali da nisu velike promene u vratnoj kičmi. Isto glavobolje. Znate, da. Glavobolje su silne. Ima ih raznih. Raznih, da. Imamo migrenozne koje su najčešće tu. Imamo temene glavobolje, potiljačne, imamo bolove cele glave, klaster glavobolje. Sve one zaslužuju i da prethodno se izvrši kontrola neurološka, da se snimi mozak, pa onda da se obavi, da nemamo nešto drugo koje, što je u pozadini i što je mnogo važnije da se leči nego da se primeni. I samo čini mi se da vi mene podsjetite i naše gledalce, ako sam ja dobro zapamtila od početka prateći vašu priču, i deca i adultni, odnosno odrasli pacijenti mogu da nameste, odnosno da dovedu atlas u funkcionalno stanje kako je potrebno za zdraviji organizam i za normalan život. Je li tako? Da, znači, deca do 4 godine ne. Da. Znači, ljudi koji imaju infoznu prognozu, koji nemaju energije, za bilo šta nema potrebe da se namešta atlas, da se vrši opterećenje organizma. Kad postaje zapaljenski procesi u samoj vratnoj kičmi koji bi mogli da se uznemire priliko nameštanja atlasa, dok se proces ne smiri, ne treba nameštati atlas. Sveže povrede vrata unutar meseca, ako nema prelom, ili 5-6 meseci, ako je bilo neki preloma, ne treba nameštati atlas. Tu se ne radi kod pacijenata koji imaju nerazumevanje situacije koji, znači, psihički nisu u mogućnosti da shvate do kraja i onda kod takvih pacijenata nije preporučivo da se namešta atlas. Hvala oboma što ste odvojili vreme za Beograd Zdravgrad. Bilo mi je zadovoljstvo. Puno smo toga čuli i nadam se naučili ako ste pažljivo slušali. A ove emisije služe tome ne samo da čujemo, nego i da slušamo ono što nam se priča. Ali znam ja da ste vi, dragi i odani gledoci, hvala vam što ste i večeras odvojili vreme za Beograd Zdrav Grad. Vaši i moji gosti bili su primarius dr. Dragan Vulović, fizijatar, i diplomirani psiholog Eleonora Vlahović. Slede vesti u 22, a mi se gledamo i slušamo sledećeg ponedeljka u 21. Budite mi živi i zdravi. Laka vam noć.